ogledalo, čudesna stvar duše, ali ogledalo kao ogledalo, ogleda sve što može da vidi sebe u ogledalu. Ne kaže, obiće to ne razumeju, jer su mačke, su glupi kućići. Stano pred ogledalo, ne znaju šta rade, ni šta vide. A da li mi znamo, kad stanemo pred ogledalo, šta to vidimo ovdje? Obično stajanje pred ogledalom izgleda onako, da vidimo da li nešto dobro stoji ili lepo, jel? Kako nam stoje nove stvari, onda gledamo neke detalje, nekako nikako, ove čekilice svoje, kad gledamo, gledamo nekakve detalje, jel? Znači što žena ove, koja vodi računa o svakoj crtici svoga lica. Danas i muškarci mnogo gledaju ogledalo na taj način, ovaj. Mesto ko mi koji se nismo nikada ogledali u ogledalu, jer smo uvijek bili ono što jesmo, jel pa? Ne kažem da smo bili bolji, ali bilo je zanimljivije, ovaj. Prosto si znao kako izgledaš, ovaj. Znao si što ti je levo, što ti je desno. I bez ogledala je. A kad staneš upred ogledala, onda vidiš levo kao desno, desno kao levo. Ovaj. Pa da zauzimaš poze, pa namještaš opasan pogled. Ovaj. Pa kako bi izgledao u ovoj situaciji, kako bi izgledao u onoj situaciji. Čak je Robert De Niro u Taksisti vežbao ono svoje čuveno pred ogledalom Are you talking to me? Ovaj, sve to neko ogledalo, jel, koje treba da nam kaže u ovom slučaju kod De Nira, da li sam dovoljno, na primjer, opasan, jel, tamo da li sam dobro, dovoljno lep, lepa, jel, da li dobro izgledam, jel. A u stvari, redko se staje pred ogledalo, sve ove upotrebe ogledala su praktične, njegove upotrebe. Ispred ogledala se retko staje. Ali je zanimljivo da se sa ogledalo nekako počinje. Znate, kad dobijemo mladenca, onda koliko god ga mi voleli do nega, je upravo rođenog, ovaj, mi smo u stvari uvijek dobili neko životinče. I mladenac ne razume ogledalo. Njegova duša je u stvari neka vrsta, ne tabule raze, ali neka vrsta protočne cevi u kojoj ništa ne ostaje. On ima percepcije i sve to, ali ništa mu ne znači. Te stvari vam ogledala, uočio je francuski psiholog Jacques Lacan. I tvrdi da onaj ko ne može sebe da prepozna u ogledalu nije čovjek. Ovaj. Ali posle nekog vremena i majmuni se ovaj prepoznaju u ogledalu. Ovaj. Ali šta to znači stadijum ogledala? Ovaj? Iz tog nekog nebuloznog stanja ovaj, nekog nekog praznog postojanja u kome se stvari menjuju, ali ništa se ne zadržava. Ogledalo bi trebalo da bude to mesto. Njega Lacan inače to stanje zove real. Ovo životinče nekako i samo sebe ne prepoznaje u tom stanju. Drugim rečima, njemu je realno ili vrlo realno, jako realno, to što ništa ne vidi, ne zna ni kako izgleda, ni bilo šta, ali zna one stvari oko sebe i osjeća realne stvari. Ne zanima ga kako izgleda, nego osjeća bol ili zadovoljstvo ili nešto lepo, jel? Kao kad su francuske sobarice uspavljivale decu, ovaj, pušeći im kiticu da lakše zaspe. Tu priču sam čuo od Guillaume Apollinaire, nisam ja smislio.
Dakle, kako Lacan predviđao, tek negde oko 6. meseca, možda nešto kasnije, taj naš mladenac u stvari postaje neko ko razume da je to on u ogledalu. I zato tom, toj fazi u razvoju čoveka ili buduće ličnosti, možemo da vidimo kao prosto nekako ključno. Ono je nekako pre autizma. Autizam je već to iskusio i otišao u aut, a ovaj ko se ne bi prepoznao u ogledalu, pa vratno je bio čista žrtva prirode u spoljašnjoj prirodi bi stradao, u nekim situacijama ništa ne bi rešio, jer on nije ni mrav, ni i tako dalje, možda ako ga ne bi pojeli vukovi, pa ga na neki način, pa on nekako u njihovim očima susreo to svoje ogledalo. Lacan sam doslovno ne misli o doslovnom ogledalu, ali ogledalo je tu jako bitno. Oči su jedna vrsta ogledala. Pogled u kome se i sami ogledamo. Ogledalo je nešto čemu verujemo. Ono se ponaša zakonito. Zakonito je tako da nam vraća obrnutu sliku stvarnosti. Toliko je ona nerealna, ali zakonito. Da. Zanimljivo je stajati između dva ogledala, tada se u stvari dobija beskrajno, između dva paralelna ogledala, jel? Tada se dobija zapravo beskrajno ogledanje u... Kad može da impresionira, baš onako kao što nas je impresionirala poslednja borba u čudesnom filmu U zmajevom gnezdu, jel? I zato se često kaže, kad smo bili kod ovog pogleda, kaže, oči su ogledalo duše. Ali u različitim kulturama se pogled različito ceni. Pred gospodarom se ne sme uputiti pogled u gospodareve oči, kao što se ne sme uputiti pogled u sunce ili u cara. Ili u sultana, gde su svi morali da gledaju zemlju, dok je on mogao da pokaže svakom dželatu koga baš treba tu koknuti, odseći mu glavu ili već nešto. Kada podanici gospodara nisu smeli da gledaju njegove oči, jer oči su gledalo duše, tu se jasno vidi, za razliku od Srba koji normalan razgovor vode tako što se gledaju u oči, jer su oči gledalo duše, u nekim drugim kulturama, recimo šiptarskoj, to nije poželjno. Kada su Srbi napuštali Kosovo i Metohiju 99. godine, zajedno s vojskom, onda oni koji su ostali dobili su zapravo neku vrstu saveta šta da rade. Jedan od tih saveta je glasio ne gledaj tih oči. Znam čovjeka koji je predao ne gledajući u oči jednom rukom ključeva od kola, drugom rukom ključeva od stana. Zašto ga ne gledati u oči? Zato što će te ubiti. Biće isprovociran. Tada se govorilo da primitivna psihološka struktura zapravo izaziva u pogledu osjeća provokaciju u tom ogledalu duše. Ja te pogledam mojom dušom, u tvoju dušu i ti si zapravo već ljut i sklon da me ubiješ. To možemo da vidimo i na ulici među barabama. Šta me gledaš?
Šta je bre, šta mi gledaš i to, ovaj, da, on definitivno, ne treba ga pogledati da se ne bi videlo kakav je to bednik, da, osim eventualne batine u ruci ili, ili u bilo kom delu tela, ovaj, nema ništa. On je praznina, vakancija. Sad me to podsjeti na pesmu slovenačke grupe Pankrti. Tako lijepi in prazni. Tako silni in prazni mogli bismo da dodamo ovaj ogledalo. Ogledalo pred koje stajemo kada? Stajemo kao pred neki predmet ovaj. A ne kao nešto što je ovaj nekorisno. A to bi mu bila najlepša po funkcija. Ljudi su volali ogledala. Bila su ogledala koja su bila olovna ogledala i u njima se zaista čudno i božanski ili da kažemo duhovno izgleda. Imamo danas ova srebrna ogledala koja su prokleto realistična. Ovaj. Ko zna kakvih još ogledala ima, ovaj. Ali ima jedno ogledalo koje gleda u samu dušu. To ogledalo ovaj, vrlo redko ovaj, primenjujemo. Bilo da koristimo pravo ogledalo, da bismo sebi pogledali u dušu, bilo da sami sebi nekako i bez ogledala pogledamo u dušu, ovaj. Ali u svakom slučaju ogledalo je tu da pomogne. I onda, ko još stane pred ogledalo i u kakvom stanju i šta li se pita, šta je stano pred ogledalom, šta je to gledam, da li gleda u sebe, da li gleda u samu svoju dušu koju drugim delovima ne osjeća. Ogledalo je uvijek povezano sa svetlošću. Mora biti okolne svetlosti koja ne pripada ni ogledalu ni posmatraču. Ili posmatrač išta vide u ogledalu, u mraku se ni u ogledalu ne vidi ništa. Dakle, upalite svetlo ako rešite da stanete pod ogledalo i pogledate u svoju dušu. Ali, ovaj, ko bi to još radio iz aristokratskih razloga, jer to ne radi niko, a evo ja baš hoću. Ovaj, ko bi to još radio? Ne, da ogledalo, dajte da vidimo kako mi stoji kapa, da namestimo obrve, brkove, neke druge stvari. Jel, dobro mi frizura, tate mrteo, ne. Sve je to u stvari neko trivialno ogledalo. Samo duhovno ogledalo. Pa makar tu sudstvovalo i ovo obično ogledalo radi pomoći, a ogledalo pomaže, kažemo. Ovaj, često bi bilo vredno kada bi mnogi od nas pogledali u svoju dušu gledajući sebe u ogledalu. Svoje izraze lica. Ponekad izgovoriti nešto sam sebi u ogledalu i vidjeti kako to zvuči, o Bože, kako izgledam glupo kada govorim. To je čudno, kako izgledam. To izgledanje, to je u stvari neka površna funkcija ogledala koju zapravo najčešće koristimo. Ali izgledanje čoveka koji je, koji s pomoć viđenja svog lica, makar i u obrnutom, ovaj, makar obrnuto, jel? Rotirano za 180 stepeni po vertikalnoj osi, još uvijek može sebe da pogleda oči i to, onim jednim okom, tačno to isto svoje oko koje se ogleda i onim drugim, naravno. I tu može da se vidi svašta, iako bi prozaični, ovi, lijepi im prazni, glupin prazni, ovaj, jakin prazni, uglavnom videli, jo, vidi moje brown oči, vidi im pegue i tako dalje, to je, to opet ne bi bilo to, ovde bi oči trebale da asociraju nas, da poznajemo te svoje oči od kad znamo za sebe i da znamo kako su izgledale nekada, kako izgledaju sada. To bi bila ona neka funkcija ogledala koji je odigrao portret u slici Doriana Greja, ja? Koja je uvek, dakle,
bila ogledalo njegove duše. Zanimljivo je šta bismo videli kada bismo svako od nas pogledali malo u svoju dušu. Obično bi nam pali ne lepi, nego oni ne lepi trenuci. Oni trenuci koje bismo stvari želi da zaboravimo, jer eto tamo ona neka bora ili ono malo mrštenja ili ta zmija koja nam se navukla između veđa od ljutnje ili ne znam već čega, kako nekada nije postojala, kako smo nekako počeli da škiljimo, jer ili koristimo naočari ili nešto sitno često gledamo po našim nevelikim uređajima, gde moramo da imamo dobar vid da bismo videli, a zapravo sve je to pitanje rezolucije. I tu se ta rezolucija ne pomaže mnogo. Rezolucija je opet nešto tu što bi moralo da bude nekako duhovno, dakle ne optičko. Da zaista kad pomislim, olovno gledala su najlepša. Kako je Oksana Štajn izgledala u olovnom gledalu, pa to je bilo prosto čudo, ja. Kao da je najbolji anđeo sišao s neba. Ova realistična su drugačije i teže se dolazi stavajući pred njih do duhovnog, ali recimo ljudi ponekad zastavni pogledaju se u ogledu, na primjer kad se napiju, pa da ukupatilo, da se osveže ili već šta, pa da zastanu pred sobom, pa se onda čude. Marihuana je isto tako dobra, da se pomoću ogledala čovek zagleda, možda sasvim retko. Znam jednog čoveka koji je koristio ogledalo upravo u ove svrhe u kojoj se ona obično koristi, ne mnogo, ne, sasvim normalno, nisi ništa provodio veliko vreme pred ogledalom, ali prosto onako najnormalnije. I sećam se da smo ušli iz Krajinske gore, ušli smo u Krajinsku goru iz Italije, vraćajući se, ili zboga mi ne, iz Austrije, i nekako tako nam se pojavila neka šarena cigara španskog porekla ili marokanskog, nam pojma, mislim, bilo kako, izašli smo potom napolje iz sobe i silazili smo prekrasnim stepenicama. Ja sam mu rekao, prijatelju, vidi kako lepo izgledamo u ogledalu. Ogledalo je stajalo dok smo mi silazili na suprotnom zidu i pokazivalo je čitave naše figure kojom sam ja u trenutku bio sasvim zadovoljan, jel, i onda mi se dopao taj silazak, onako izgledalo je kao nešto, ne kao nekakva gospoda, nego kao neki ljudi koji su nekako elegantni, prijatni i tako dalje, a onda smo stali pred ogledalo, znači sam ja uzeo da se šalim, kao da naneštam frizuru, i rekao sam svom prijatelju, bože, bože, kako na tebe ovo deluje, vidi kako izgledaš, a možda bi mogao da pogledaš malo u svoju dušu. On je uzeo i malo pogledao, ja sam mu rekao, ajde idemo, i otišao sam. Onda sam se vratio posle 2 sata, on je dalje gledao ovo gledalo. Bojim se da je ništa zapamtio od onoga što je u tim trenucima otkrivao. Neko bi rekao da je gledanje samog sebe ogledalo nešto tipa me, myself and I. Nema sumnje, samo ne u nekom američkom smislu o teškoj sebičnosti ili nečemu sličnom. Nije američki film prosto. E tako, to naše ogledalo ne bi bilo loše da nosimo sa sobom. Pa makar i ono malo ogledalce koje žene koriste, ili su koristili, ne znam što ove drugarice rade, koriste telefone. Ali telefon je loš, ali džabe je taj telefon koji može da te snima direktno u lice, kad ti u to lice ne gledaš i u telefonu, teško vidiš, čak lošije mnogo od ovog srebrnog gledala, nekako je ono više analogno, nekako je nama sve jasnije da je ovo što vidimo na ekranu digitalno, to jest da ima rupice.
A? Ogledalo. Mogli bismo da kažemo, stanimo pred ogledalo. Stanimo pred ogledalo. Ne bi bilo loše da stanemo pred ogledalo, jer se svako od nas ogledne. Evo, baš sam se pogledao pre neko večer u ogledalo i nisam mogao da spavam. Nekako me je zavelo, nekako sam počeo da mislim o jednom, pa o drugom, pa o trećem, pa je tu nastao nekakav koloplet misli o samoprisutnosti i šta ona znači i kako je ona individualno nepodeljiva. Da, tamo gde smo, tamo gde je jedna duša, ovaj, tu je, to je nepodeljivo, to je ono atomno, jedino. Svaka duša koja bi bila, pa i ugledalo i bez njega podeljena, ili kada bi jedna duša bila podeljena tako da pripada nama, deo nama, a deo gledalo, ona bi takođe bila podeljena, to se obično zove šizofrenija i ovo nije tema za to. Ali stanimo pred ogledalo, možda vidimo u sebi nešto dobro.